Izgubili smo jedan bod. U jednom trenutku smo imali lepo dobijenu neku priču za da dovedemo utakmicu do kraja. Međutim, dosta povređenih igrača. Znači, tanka klupa, kombinovao sam šta sam mogao u datom trenutku. I mogu da kažem da sam zadovoljan momci kako su, bez obzira što smo izgubili taj bod, znači zadovoljan sam kako su momci izdržali do kraja. Moramo da radimo, opet naglašavam, puno. Nadam se da će zdravstveno stanje igrača da se popravi i da ćemo da budemo još bolji u narednom periodu. Ovaj tim može poprilično toga da uradi. Ja vam kažem, fali nam dosta toga da uradimo. Pogotovo na taktici, vidim da nam fali malo i fizička sprema, znači nismo imali taj neki pripremni period baš kako treba, igrači nisu fizički baš kompletno spremni. Dolaze nam mnogo teže ekipe, mnogo jače ekipe, iskusnije ekipe koje imaju i neke superligaške igrače koji su sad tu, eto tako, igraju po tim nižim rangovima. Znači, bit će mnogo teže, ja se nadam da će ekipa i ja zajedno sa njima i uprava da nađemo snage da popravimo celu tu priču i da to izgleda mnogo bolje nego što je sad.